ovo, ja ne pratim ovo puno, ja gledam da ne pratim puno ljudi nego ovo obrišeš sve ovo njih obrišem i sad pratim jednu osobu i sad pratim ovo što nosi ono jaje, što nosi jaje, ja sad nju pratim i tako. Ove druge ne pratim, ne pratim, ne mogu da pratim ja ovo sve. Nije interesantno ovo. Da. Ne možeš da pratiš, ne mogu ja da pratim ovo. A oni te vide. Oni mene vide, a ja njih